I veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Kavladi i dobrodošli u moj novi video. Danas nećemo igrati nikakvu igricu, nego ćemo da radimo novi unboxing. Evo ja, kao što vidite, upravo vidite kako mi stoje ruke. Upravo sam sad nešto uzeo, a to nešto što sam uzeo pre nekih nepunih pola sata su nove slušalice. Da, dojadilo mi je više korišćenje ovih sitnih, pa sam odlučio da kupim jedan gamerski. Inače imao sam ove normalne slušalice sa mikrofonom, međutim koža mi je ova ispucala, tako da konačno je bilo vreme da kupim jedne prave gamerske slušalice. I uzeo sam, evo kao što vidite, Rampage Alpha X. Koštale su 5000 dinara i sad iskreno ne znam što da očekujem. Uglavnom čitao sam recenzije, kažu su dobre, ali ajde da vidimo šta ja u stvari imam mišljenje. Dakle, odsjetit ćemo samo ovo da možemo da... Idemo moram iz druge strane. Kako otvara? Da. To se otvara ovako. Da, imate, evo vidite, ovdje imate još jedan zalepljenje, taj zalepljeni i to vjerojatno sad treba prođe u makazama. Sad ću to da prođem. Opa. Ili jednostavno mogu samo da ga odlepim. Ili kombinacije jednog i drugog će u stvari najbolje da dođe. Da, evo ga. Dakle, da vidimo šta se tu nalazi unutra, evo zajedno ćemo. Otvaramo. Opa. Evo da spustit ću ipak malo kameru. Vuče li da drži ovo još uvijek, mada boli me uvo. Ima i dole, a su ga ulepili, svaka mu čast. Ok ljudi. Uhuhu! Dakle, ovo su naše slušalice. Znači imamo ovaj kabel koji ima... Vidite, zanimljivo je da ima kabel USB i to 2.0. To što je beli, ali sve u svemu ljudi moji, evo da dignemo lepo kameru. Ovo su slušalice. Sad imamo imali ta rašta podešavanja glave i sve, samo treba da prionu. Bome, ja sam potpuno zadovoljan ovim. Izolacija zvuka je odlična, tako da mnogo lošije sada sebe čujem kako pričam, nego ranije, zato što poprilično, evo vidite, dosta ova sa strane dosta veliko. Hajde sad ćemo da vidimo kako sve to izgleda kad se priključi i možda ima neki driver update ili slično. Ali sve u svemu, znači, kad malo bolje pogledam malo kako izgledaju, dakle imaju ovaj Rampage logo, ovo je sve ovaj krug, ovdje bi sve trebalo da bude RGB. Nema nikakve podešavanja na plastiku, tako samo kad stavite, samo će da vam legne na glavu gdje treba. Evo ovako, znači ja sam sad stavio samo legne, tačno prione na glavu gdje treba, što je odlična stvar i zaista cijenim to od Rampage-a. Što su jednostavno, da se samo automatski prilagođava vašoj glavi. I sad ćemo da vidimo u stvari kako funkcioniše. Dakle, ajde da vidimo jel može. Opa! Kao što vidite, evo i ja vidim, lepo kreće RGB da radi. I mikrofon se zazeleneo. Baš me sad iskreno zanima kako bi to sad izgledalo u mraku. Pa sad ajde probat ću da vidim kako sad izgledamo u nekom polumraku, jer ću gasiti svetlo u ovome. Jer ću gasiti svetlo u sobi, pa sad ćemo da vidimo kako... Bome ljudi, mogu da kažem da je to zaista dobro. Još ćemo da probamo i testirat ćemo mikrofon. I pošto evo, automatski mi je sve setupovo, tako da ovo novo je, zove se, evo kao što vidite, ne znam da li vidite, ali evo in games kaže da mi je setupovo, evo ga, reset na device, nema veze, sam promenio, jesam. Dakle, evo odmah tu nazivat će se Alpha X, kao za audio, to što zapravo se zovu Rampage Alpha X. Jeste da koštaju 5000 dinara i jeste da potpuno i da su malo velike, ali hajde probat ćemo još test sa audio.
Dakle, pustit ću neku pesmu, nemam nije pojma šta. Čisto da vidimo kakve su, recimo... Šta bi moglo da se pusti? Evo recimo. Neka nam to bude Coldplay Viva La Vida, evo recimo. Ne znam koliko vi čujete sada, ali... Ovdje bi negdje trebalo da je točkić. Mogu da vam kažem da se jako lepo čuje. Jako se to lepo čuje. I zadovoljan sam zaista. Da, iskreno, jako sam zadovoljan kako slušalice funkcionišu. Još im je ovaj RGB, znači stvarno RGB im je odličan, što je najbolje i nije toliko jak kao što vidite. RGB nije toliko jak, ne blješti, tako da odlično. Još ćemo samo probamo mikrofon, pa hajde da vidimo, dakle, samo sekund. Pošto mi G55 radi, evo G55 to mi je ovaj mikrofon koji inače koristim radi, tako da sad ćemo vidjeti kako radi ovaj mikrofon. Ok, ja sada pričam na mikrofon slušalica Alpha X, ne znam kako će zvučati, ali kažu da je pošto ima 7.1 surrounding system, sad ne znam koliko vidite, a i ne vidite, nema veze, ali kaže svejedno da, evo, pokazat ću vam na svetlu. Evo, piše 7.1 surrounding system, ima kaže da je mikrofon dosta dobar i da je osjetljiv, tako da zapravo vidjet ćemo sve kako funkcioniše, ali meni ovo iskreno ubija, mogu reći da ubija i hajde da vidimo još kako sve to zvuči. Prvo ću se da pustit ću sebi na playback pa onda. Dakle, to malo pre bio je to je bio test mikrofona Alpha X, dakle, ja samo jedina mana može se tako jako čujem i zato što iz razloga što nisam isključio gain opciju, ali nema veze, svejedno ispadne da mikrofon dosta dobar, ali jedina zamjerka kod mikrofona jeste što je jako osjetljiv, što sam negde sam normalno pričao ili gde sam koristio, gde sam malo povisio ton, zvuk je malo pukao. Vjerojatno vi to nećete čuti zato što ću malo da stišam sve u montaži da bi ipak video bio maksimalno kalibrisan. Ali da, jedine dve mane jeste što malo mikrofon je preosjetljiv i što je kod ovih slušalica jeste što je malo su velike, evo pogledajte kako meni stoje na vratu. Na ušima mi ne stoje toliko loše, doduše kada stavim ovako na vrat bome mogu da vam kažem da malo je neudobno nositi jer su jako velike. Ali dobro ljudi, to je bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali i obavezno se pretplatite na kanal, lajkujte videoklip i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!